Dobar dan, nalazimo se u Grodskoj, mojoj kući. Danas je jedan čas da mi dođe ponovo gospođa Sneža Dimitrijević. Sneža, mi se znamo preko telefona nekih par meseci, Da. tako? Mi smo uspeli da ti preko naših prijatelja obezbedimo hranu za tebe i za decu. I sad smo, zahvaljujući ocu Vojislava Bilbi, znači, uspeli da ti obezbedimo jedan dobar paket hrane, kućne hemije, pelena. Ono što želimo sada da upoznamo naše slušalce, gledalce, već kako god, sa tvojom pričom. Ti si majka jednog deteta od 4 godine, on se zove David. Da. Posla, ili uz ovaj prilog ići će fotografije malog Davida. Dete ima problem sa srcem. 4 godine i ima ugrađen pacemaker. Mi smo sad obavili jedan razgovor i ja bih te malo da sad ponovim to da bi se ovo sad snimilo. Dete je kad... David je moj operisan sa 11 meseci, znači sad ima 4 godine. Ugradio je pacemaker, šum na srce. Njegova bolest se zove Vezdija vehana. To znači da on ima neke rupe Jeste, ima rupe koje na ne srcu mogu koje da ne mogu se da se zatvore, nego je zatvore. morala operacija. Transplantacija srca, nažalost, ovde nije Nije moguća. moguće da se uradi iz razloga zato što dete ima problem sa plućima i ne bih mogao da izdrži takvu operaciju. To znači da njegov životni vek niko ne zna koliko će biti. Ne, to se ne zna. Ti imaš i drugu dete, to je ćerkica. Jeste, koja ima sad 3 godine. Kaži mi, ti si sada trenutno u jednom sudskom sporu da dobiješ alimentaciju kao pomoć, ti si samohrana Da. majka, znači onaj pravi izuz samohrane majke. Reci mi, koliko su ti ljudi izašli u susret? Pa da ti kažem iskreno, vi ste nam izašli u susret i možda jedno par ljudi u Surčinu gde ja živim i sveštenik. Koji? Sveštenik Strahinja, kome se ja zahvaljujem, koji nam je bio pomog kad je dec trebalo da ode u banju i za Uskrs, malo hrane i pomoći i tako. Pomogla ti je Rada iz... Da, pomogla nam je Rada, sam ne znam zaista žena odakle je, Iz dolazila Beograda. je. Dolazila je kući na adresu, donosila nam je hrane, sokova i lične higijene. Živiš li kao hostel? Da, živim kao podstanar. Koliko plaćaš mesečno? Pa plaćam mesečno, to je jednu prostoriju od 5.000 koje iznosi, ali ja nemam to ženi da platim svakog meseca, nego kako mi ko pruži pomoć, ja tako njozi to. Jel postoji mogućnost da ti negde odeš malo da radiš, s obzirom da imaš 2 mala deca? Postojala je mogućnost kad sam i išla da radim u plasteniku kod žene gde sam radila za hranu. Znači, vodila sam sa sobom oba dvoje dece i izjutra od 6 do 11 mi smo bili u bašti. Znači, sa oba dve dece i to je bila mogućnost koju sam morala. Znači, znam da danas nemam za hleb i nemam šta deci da skuja, ja sam to morala. Mi smo ti donirali sada i novac za Lekove. lekove Davidove. Reci mi na mesečnom nivou koliko lekovi iznose? Na mesečnom nivou svakog meseca ja plaćam iznos lekova od 5.000 do 7. Ima nekad kad i 7 izađu zato što oni ostavljaju neke glukoze, rad lekova, merenje, mrvljenje tih lekova, to sve izađe negde oko 7.000. Tvoje dete te lekove mora da pije. Mora svakodnevno da pije lekove, znači on bez tih lekova ne može. Ja sam ti spremila jedno iznenađenje, ja sam mislila da ti to pošaljem poštu, ali s obzirom da si došla, sačekaj malo tu. Imaš nešto hrane, ovde su ti takođe pelene, hrana, kućna hemija. Tako da je ovo super što si ti došla. I... Hvala. Ne. Ja bih molila naše gledalce, s obzirom da mnogi zloupotrebljavaju decu, da
pokažu koliko su samohrani ili ne roditelji ili uopšte koliko su roditelji. Ovo dete može da živi ako neko plati 7.000. 7.000 je ništa, a 7.000 je mnogo kad nemate. Posle 8 godina bavljenja ovakvim poslom, ja mislim da može svako da mi oprosti. Ne može čovek uvek biti jak. Ja sam se ovo spremila zahvaljujući našim ljudima iz Kolumbije, iz Rotterdama. Nešto sam i opet svoje stavila. Šta ti kažem, mi ćemo pokušati preko naše grotske info i preko čarolije da koliko toliko pomognemo da to dete živi, što se kaže, nemoj da zahvaljuješ meni, znači samo zahvali Bogu i dobro ljudima. To je najbitnije. To je to, puno vas pozdravlja i volim vaše petaljuka.